Здраво, драги мои, и добродошли у The Self Inspiration Kids Club. Данас ќе имам понова да направимо слайм и одлучила сам да ќе данас да направим Pink Slime. И овде ќе можете да видите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sastojka za slime u roze boji. Ova bi lupena za kupanje, zapravo nije roze boje, ali stavit ću taj sastojak, zato što ovde piše ružičasti ananas i zato što ova pena prelepo miriše. I zato se nalazi ova pena ovde. Svi ostali sastojci su neon roze boje. Neki sastojci sadrže čak i šljokice. I sada možemo da počnemo. Neću dodatno da stavim tečni lepak, zato što ovde već imamo nekoliko različitih lepkova, kao na primjer ovaj Elmer's lepak, ili ovde imamo još jednu flašicu lepka. Dakle, ne moramo dodatno da stavimo bezbran lepak ili bijel lepak, samo ćemo staviti ove sastojke. Sodu bikarbonu i tečno za kontaktna sočiva i moje nokte sam također nalakirala. I možemo da počnemo. Spremila sam jednu posudu. Tu ćemo sve sastojke redom da stavimo unutra. Počet ću prvo sa lepkom u boji. Jedna porcija lepka u roze boji. To je prvi sastojak. Zatim boja za hranu. Stavit ću ova dva sastojka na stranu, da ih ne bi više puta koristila. Mislim da je ovo akrilna boja, marke Teddy. Ovu bocu ću okrenuti da bi boja iscurila na dole, pa ću me posle dodati. Sad ću staviti ovaj Elmer's lepak u boji. Već sam stavila 4 sastojka i sad dodajem roze lepak sa šljokicama. Mislim da ćemo dobiti izvanredan slime. Sad ću staviti bilu penu za kupanje. Čini mi se da bilu pena nije potpuno bele boje. Mislim da ima blagu roze nijancu. Ne znam da li sam u pravu. Sada stavljam neon roze akrilnu boju. Zatim stavljam još jedan lepak sa šljokicama u roze boji. Nacrtat ću jedno srce. Jao, šta mi se to desilo? Ovo nije bilo namrano. Sad sam upropastila srce i umazala sam flašicu sa lepkom. Posle ću je očistiti. Stavit ću je sad na stranu. Imam još jednu neon roze boju. Ovde nema puno unutra, ali uspela sam malo da istiskam. Ovaj lepak sa šljokicama je iscurao na dole. Sada mogu i to da stavim. Imamo ovde još jednu roze boju sa šljokicama. Ova je savršena boja. A sad ću staviti posljednji sastojak. To je lepak koji svetli u mraku. Tako, stavila sam sve sastojke u moju posudu. Ovako izgleda moja mešavina, uglavnom je roze boje, imamo samo ovu belu bilu penu. Sad ću to sve lepo izmešati. I 11 različitih sastojaka u roze boji. Sam ovdje umešala jedan sastojke bele boje, to je bilu pena. A sada moramo staviti još dva glavna sastojka. Sodu bikarbonu. I tečnost za kontaktna sočiva. Stavit ću ponovo tečnost za kontaktna sočiva jer je slime još prilično lepljiv. Ako je i vaš slime suviše lepljiv, onda jednostavno dodajte tečnost za kontaktne sočiva.
i gotov je moj slajm u rozovoj. Dobila sam jednu savršenu nijansu. Nadam se da vam se dopao ovaj eksperiment i da vam je bilo zabavno. Hvala vam što ste gledali Do It Yourself inspiraciju. Ukoliko želite pogledati još video snimke, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se i molim vas podijelite ovaj video s vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!